Ja mislim da smo mi duboko negdje u mentalitetu imamo nešto podaničko u sebi. I da je strah uvek ozbiljan protivnik. Za to da nam bude bolje. I mislim da je to suštinski, jer taj radnik je ucenjen sa 30.000 dinara. 30.000 dinara. Da se ne lažemo. Ovo što oni pričaju kolika je prosječna plata, to znam koliko žive i kako žive ljudi. Ja znam kolika je penzija moji roditelji. I ljudi nisu u stanju da žrtvuju ni 30.000 dinara. Došli su dobro. I ogromna većina tako misli. I ogromna većina je ima taj stav da je bolje ne talasati, čuti. Ja sam to čuo, čuti sam čuo zadnjih 15 godina, meni upućeno ne znam koliko, da mi je svako dao po dinar za čuti, ne bih živeo ovdje, imam dvorac u Monte Carlo, ali čuti. E pa čuti, eto, mislim to, to je, ne znam šta drugo da vam kažem, ne znam, kako vam kažem, činjenica da svašta može da se uradi ako se 10 ljudi skupi oko jedne ideje. Mislim da su oni klinici koji su bili sad u onom rektoratu su eto, rešili nešto da urade, pa je to nešto očigledno moguće kad se 10 ljudi skupi. E sad, za svaku drugu stvar mi nemamo 10 ljudi, zato što su i ostali 9 podmireno, namireno, uplašeno, nekom su bretili iz porodice itd. Mislim da je ono što je, i ovi ljudi koji vladaju, oni malo pre njih su naučili da je dosta važno baratiti strah. Ne bili ste ostali u vlasti. Mislim da je ta vlast jedna zarazna bolest koja ne bira oružja da tim ljudima koji imaju 30.000 dinara vlade. Najveći genocid koji neko može da učini prema svom narodu, to je da ga uskrati obrazovanje. Mi smo shvatili, i ova deca shvatili da ne moraju da idu u školu i da ne moraju da znaju ništa. Jer će im ćale platiti da završe školu, jer će kupiti diplomu, jer će preko stranke se učlaniti ili raditi što. Oni ne moraju ništa da rade. I po meni je to genocid. Mi ubijamo generacije i niko ne shvata, to uopšte nije problem više. Nije nikad problem, pa kao pa dobro možeš, pa šta ako je ovaj sad kupio doktorat, pa šta ako je 90%, pa šta? Pa ne, možda bude ministar financija, recimo. Ili možda bude ministar policije. Ja pa im ukrao sam, pa dobro, i šta sad ću sam ja ukrao, ništa. E, to je genocid. To je genocid prema sobstvenom narodu, to mislim da nije zabeleženo, ali ćemo, ne daj Bože, to shvatiti za 50 godina kad uništimo sve ove mlade koji već odlaze, ono, 60.000 godišnjih odlaze, niko ništa ne znam. Ni to ne znam. A zašto bi ostao? Šta da rade? Da uče. Da se zaposle za 30.000 dinara, da ih neko stoji na glavom, da ih trpuje autobuse, da idu na mitinge, a to? To je genocid. Što se mene tiče, to je genocid. I sramota me te zastave. Mene sramota te zastave. Ta zastava je mnogo lepša i mnogo veća nego što oni žele da prikažu. YouTube Media.